Dunav je naše more, reči su svakog stanovnika Podunavlja. Lepe peskovite plaže, netaknute čovekovom rukom, predstavljaju pravu malu oazu mira za meštane naselja koja se nalaze uz reku. Koliko je bezbedno kupati se na takozvanim divljim plažama Belegiša, najbolje govore njegovi stanovnici. Dunav je predivan, ali je opasan i mora da se poštuje. Samo onaj Baško plivač može da se upusti u taj, što kaže, pustolov, da bi otplivo negde. Iskusni alasi koji su odrasli na reci provodeći dane i noći u ribolovu poznaju je najbolje. Smatraju da su najveći problem na prirodnoj obali upravo ljudi koji olako shvataju snagu i moć vodenog prostranstva. Nema tih kritičnih mesta koji su smatrani za virove i da su opasni za plivače. Apsolutno bezbedna i pitoma reka je u pitanju. Samo je u pitanju znanje ili neznanje, odnosno strah ili nemanje straha. Najbolje je presluh da imaju na sebi, ako ne znaju da plivaju, a ulaze u čamac. To je najbitnije. I onaj koji vozi putnike ili kupače u čamcu, da provere ljude ili mlađu decu, da li znaju da plivaju ili ne znaju. Upravo pojas za spasavanje je ključan detalj bez čega se ne treba upuštati u odlazak na plažu, a važno je da deca od prvih koraka znaju da bez njega ne odlaze na kupanje. Kad padneš u vodu ne mogu da potaneš, ali može da plutaš, a ako bude talaći može samo da to odnese. Osećaj slobode je svakako najveći na mestima za koje je zadužena samo priroda, ali da ne bi dolazilo do nesrećnih slučajeva kojih je nažalost bilo na ovom potezu Dunava, važno je da ga poštujemo i da se prilagodimo njegovim pravilima.